Dobrodošli na kanal Bakine Vanglice. Danas vam spremam kajganu sa čvarcima. Verovatno vam uvek ostane u frižideru kada kupite recimo 200-300 grama čvaraka, možda i malo više, ostane vam neka šaka čvaraka koja vam se vuče po frižideru danima i niko se ne hvata za te čvarke. E, te čvarke možete da iskoristite u ovom divnom omletu, odnosno kajgani. Prvo ćemo da isečemo mladi luk. Jedna veza mladog luka će biti sasvim dovoljna, pošto će biti ovo jedna bogata kajgana. Isečemo mladi luk, ali se naravno trudite da vam ne ispada na sve strane kao meni. I stavite mladi luk na ulje. Naravno, možete i da koristite svinjsku mast, što bi bilo mnogo bolje, ali ako nemate svinjsku mast, i ulje će sasvim poslužiti svrsi. Neka se malo krčka. Dok se luk lagano krčka, dodat ćemo jednu šaku ostalih čvaraka. I pustit ćemo lagano da čvarci ispuštaju svoju masnoću. Ja sam stavila možda i malo više od jedne šake, ali neće smetati, verujte mi. Dok se ovo lagano krčka, iseckaću kiselu papriku. Pošto je proleće tek stiglo, sigurno vam je ostalo kisele paprike od zimnice, pa ćemo i nju da iskoristimo. Ono što je jako važno, u međuvremenu sipat ćemo i malo vode. Da čvarci ne bi bili tvrdi, odnosno da bi omlet bio lep i mekan. Naravno, u međuvremenu nemojte zaboraviti na vašu kajganu. Morate malo i da mešate. Uglavnom, ono što je jako važno je da voda treba da ispari da bi dodali ostale sastojke. Ubacit ćemo jednu ljutu papričicu. Tek malo da nam zarezi. Sad, ako niste baš ljubitelji ljutih papričica, ne morate. Ali verujte mi, daće ovoj kajgani vrhunski ukus. Evo, polako voda isparava, taman dok ja isečem ovu papričicu, bit će spremno. Sipam papriku jednu i drugu. Malo ću da posolim, iako su čvarci slani, ali opet moram malkice soli da dodam i dodat ću naravno i malo bibera. Pustim da se još malo krčka i sad ću da izlupam 3 jaja. Jaja sipam preko čvaraka, paprike i mladog luka. Pogledajte te boje. Zimsko jelo
sa malim detaljom proleća. Ja bih je tako nazvala. Ostavite par minuta, kajgana je gotova. Dodate još malo sira, neko parče nekog vrućeg hleba i doručak je spreman. Kajgana je gotova. Pa, da probamo. Ako ste gurman, onoliko koliko sam ja, ovo će vas potpuno raspametiti. Probajte.